Pre pola veka Kragujevačka gimnazija iznedrila je jednu od svojih najuspešnijih i najboljih generacija. Brojni lekari, inženjeri, pravnici, reditelji, sportisti ostavili su trag u Kragujevcu, Srbiji, ali i svetu. Ja sam u odeljenju društveno-jezičkog smera, 4.1, jedno nestašno odeljenje. Iz tog odeljenja je jedna devojka završila hemiju, prvu generaciji, tako da mislim da to sve govori. Ova škola nas je naučila da budemo upućeni na znanje, na pošten rad, da poštujemo profesore, drugare svoje, i to je ostala tradicija i dalje. Sve je bilo drugačije nego danas, druženje je bilo mnogo lepše, svi smo bili jednaki u garderobi, u razmišljanjima, u druženjima, a mislim da je sad sve drugačije. Lepo je da smo dočekali, žalosno je što je dobar broj preskočio ovu maturu, ali mi koji smo ostali borit ćemo se. Profesorka biologije koja nam je tu me je malo pre nasmejala, pitali su je drugari kako ste profesorka, deco mnogo sam dobro. Nas sam ja rekao profesorka ponovite to još jedan put. Tadašnjoj profesorki biologije ovo je bila prva generacija đaka. Pamtim ih kao i celu tu generaciju što su to bili veoma vredna deca, poštovali se i što je najvažnije, njihovi roditelji su nas razredne poštovali. To nije kao danas da roditelji i deca stvaraju zaveru protiv profesora, već su stvarno poštovali svoje profesore. Posle 50 godina na skupu u Kragujevcu, nekadašnji gimnazijalci su obišli školu, družili se i sa puno emocija prisetili svoje mladosti, školovanja i nezaboravnih trenutaka. Potom su svoje druženje nastavili u nekom od kragujevačkih restorana.